I dobrodošli u novi klip. U današnjem klipu ćemo igrati Agar Balkan posle 100 godina. Igrali smo njega jednu ili dve epizode sa mojim drugom Lazarom, ali sada ćemo početi sa Milijom. I možemo da krenemo. I evo nas tamo u Agar Balkan i možemo da počnemo. Kako? Mnogo laga zato što snimam. Sad ćemo polako da počnemo velike uro. Vidim igra i Blood Master, ne znam da li je to on. Tako. Pojdi ga! Koliki je ovaj za nas, brate? Da pojavamo Serbiju na času. Ako može nekako. Vidim da beži, pošto je manji od nas. Uj, koliki je ovaj. Pojavne. Ništa, idemo druga runda. Znači u prvoj nisu imali sreće, ja mislim da će u drugoj biti malo bolje. Opet. Ne možemo da pobedimo zato što mnogo laga. Imam slušalice, ali moram da kupim i mikrofon zato što bolje će mnogo da se čuje. Vidite kako mi škripi zvuk. Ne valja ovaj mikrofon, morat ću da kupim drugi. A imam slušalice i one nisu tako dobre, ali... Dobre su one mislim, ali bolji je mikrofon. Ne volim slušalice danas. Dobro. Ja mislim da ovo jeste Serbian 7, pošto ovo piše 10 evra ljudi. A možda i nije, ne znam, pošto ne voli da piše to. Moramo da pronađemo malo ljudi da ih jedemo. Ja mislim da ovog ne mogu da pojedem, pošto smo isti. Beži. Pojao je nekoliko ovih dužića, pa ne mogu da nas stigne. Nasilio sam više od 10 minuta zato što ne registrujem sam na Bandicam, a nešto mi se oni njega saradi pa ne mogu da slijem sa Fraps. Morat ću da skinem neki drugi. I evo nas ponovno pravili smo jednu kratku pauzu. Morao sam da napravim. Nastavljamo dalje. Evo sad ćemo probamo da pojedemo ovog Danijela. Ajde. Ne može, dečko se razdvojio. Sad sam napravio jedan mali pad, pošto sam se okrenuo i nema veze, nekako. Moramo mislim da počnemo da jedemo ljude, pošto nismo ni jednog pojeli. Pišite mi dole u komentare koje igrice želite da snimam, pošto sam pun mi je kompjuter sa raznim igrice, a ne znam više šta da snimam. Vi pišite dole šta da snimam. Tako. Znači sutra ide Counter Strike 1.6 na serverima, to sam običao i moram njega da snimim. Poslije ćemo vidjeti drugo što ćemo se javiti. Javim se na Minecraft preživljavanje. Je sljedeće, valjda ono treba sljedeće, ne znam baš tačno, ali ja mislim da je ono. Što se tiče Minecraft preživljavanja, ja mislim da ću ja početi da sjemim na Mineplexu, pošto imam sad dosta premiuma, kupio sam jedan moj, pa ću početi da sjemim na Mineplexu. Tako.
Na ovaj bandika, pošto sad ne snimam preko Frapsa, vi pišete da kako da isečem klip, ja mislim da ne može preko bandika da se isečem klip, ali Sony Vegas mi ne radi, tako da ne mogu. Ja mislim da ne može, sad ne znam. Ali sve je moguće danas, ne znam šta nije moguće. Pojedi Serbijana. A sad ćemo probati ovo da ponovno. Da je zveka ga tamo nek ide on. Sad ćemo probati još malo da sakupim malo pa da krenemo na ove veće da ih javimo. Znači vidio sam obrazih youtubera kada snimaju ovo, znaju kako da idu. Dok sam prema ovu malu pauzu nisam ni primetio da su napadali, ali nema veze, krenut ćemo iz početka. Znači gdje sam stao, vidio sam kod raznih youtubera da znaju da igra ovaj Balkan, da nisu neupoznati, ali ja nisam baš toliki profesionalac. Tako da manje će klipova biti od ovih. I to je bilo to što se tiče ovog klipa, ako vam sviđa obavezno ostavite like, share i subscribe, puno bi mi značilo i puno pozdrava do sljedećeg klipa. Ćao!